Moto koji me vuče napred je nikada se ne predaj. Ako kreneš u preticanje, dodaj gas. Radi ono što smatraš da je ispravno, ne ono što će većina da podrži. Tako je govorio Zoran Đinđić. Pre 20 godina, verovali ili ne, je formirana prva demokratska vlada Srbije. Na šta se ta vlada zavetovala? Šta je od toga ispunila? Kako su izgledali radni dani premijera i članova njegovog kabineta? Šta to ne znamo o Zoranu Đinđiću? U goste smo pozvali Slobodana Milosavljevića, ministra u vladi Zorana Đinđića, inače autora knjige Zoran, srećemo se u budućnosti. Posle mnogo godina on je moj gost. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Dugo vas nismo videli ni ja, a ni srpska javnost. Nekako mi se čini da... Da. Pa... Da ste se povukli. Svi vi koji imate veze sa Zoranom Đinđićem, nemate više veze sa medijima. Zašto? Pa to je možda pitanje za medije. Jel? Ili možda kompliment vaše medije i emisiji koju vodite. Inače, je jako malo prostora u medijima gde bi ljudi koji drugačije misle od aktuelne vlasti, a pričamo o jednom vremenskom horizontu od 9 godina, mogli nešto da kažu. A prostora da u nekom dijalogu, u argumentovanoj stručnoj debati se sučele stavovi sa predstavnicima vlasti, apsolutno nema. Tako da je to primarni razlog. A jeste aktivni u političkom životu? Naravno da jesam. Ja sam član Demokratske stranke. Borimo se i za Demokratsku stranku, borimo se i za jednu drugačiju Srbiju, borimo se za više modernog, evropskog, demokratskog, Đinđićevskog u današnjoj Srbiji. A šta je to Đinđićevsko bilo u onoj Srbiji? Kada se kaže Đinđić, onda će neki reći sa ove distance, to je čovek kao stvarno da je došao iz budućnosti u Srbiju 90-ih. Za ondašnje vreme definitivno da. Ali, nažalost, i za ovo sadašnje vreme, to vreme početka 2000-ih, 21. veka, je vreme jedne, rekao bih, vulkanske energije naroda, jednog poleta, jedne prihvatljivosti nove Srbije posle 5. oktobra u Evropi i svetu, vreme jednog modernog lidera, mladih ljudi koji su tada vodili srpsku vladu, vreme jednog, kako bih rekao, uspona žabljim skokovima tadašnje Srbije i, nažalost, vreme koje je njegovim ubistvom definitivno završeno, presečeno. Nije to vreme dugo trajalo, te njegove politike? Pričamo de facto o nešto više od 2 godine te vlade. To je stvarno kratak vremenski period. Od 25. januara 2001. do tog kobnog 12. marta. I u tom trenutku, kada se to desilo, je prosto jedan shortcut napravljen. Jedan razvoj je prekinut i svi potonji pokušaj da se nastavi imali su tek mrvicu nekog uspeha, a evo već dugih 9 godina, rekao bih, tavorimo i zadnja godina nijedno poglavlje nije otvoreno, o zatvaranju poglavlja se i ne govori, o rešenju nekih krucijalnih problema sa kojima se i Srbija i region suočavaju, nema ni naznak. Da, i kada se priča uopšte o toj Evropi, onda je i Đinđić taj o kome, koga često pominjemo kada je reč upravo ulasku u Evropsku uniju. Ali me interesuje kakav je bio, i dotaći ćemo se te Evropske unije, nego me interesuje, uvek smo znali da je birao mlade saradnike i nekako mi se čini da iz onog vremena 90-ih, kada su bili na čelu, kako se govorilo, to iskusni kadrovi, ušli smo u vladu koja je imala baš dosta ljudi koji su nama onako vizuelno bili premladi za te funkcije koje su im dodeljene. On je rekao da bi mogao da radi mnogo više, ali da nema onih koji to mogu da prate. Kako je on birao saradnike? Kako ste vi u krajnjoj liniji izabrani tada za ministra? Pa Zoran je procenio da su posle turobnih 90-ih Srbiji potrebna nova lica. Ali nova lica ne u smislu njegovih političkih sledbenika,
nego nova lica u smislu stručnosti, međunarodnih iskustava, obrazovanja, referentnosti za konkretne poslove. I tako je praktično tog 25. januara 2001. godine formirana vlada koja je imala dva dela. Politički deo, u kome su se nalazili lideri DOS-a, u dobroj meri već tada, nakon 90-ih, potrošeni, ali ne u smislu negativnosti, nego ocrnjeni od strane režima 90-ih ljudi, koji su bili predsjednici partija, onih čuvenih 18 partija koje su ujedinjene bile u DOS, i ovaj takozvani ekspertski deo vlade kome sam ja pripadao, gde su bile moje kolege Božidar Đelić, Gordana Matković, Goran Pitić, Goran Novaković, profesor Šumarac, sigurno sam nekoga zaboravio, pokojni Gašo Knežević, koji su dobili praktično resore da vode i da taj cilj demokratskih promjena, standardizaciju i harmonizaciju Srbije sa evropskim standardima praktično promptno sprovedu. I mi smo to radili. I bili smo prihvaćeni i ti iskoraci su se videli i prosto se vratio osmeh na lica građana Srbije posle bombardovanja, posle hiperinflacija, posle 10 godina ratova na prostorima bivše Jugoslavije, u krajnjem slučaju raspada ondašnje velike i moćne države. Međutim, eto, tok istorije je krenuo pogrešni put. Da, ali će vam danas reći oni koji se ne slažu sa vašom politikom, reći će vam, a da, evo vidite kakvu su šansu prokockali. Tako će vam reći čak i oni koji se slažu sa politikom tadašnje Demokratske stranke, a koje ste izneverili samim tim, računajući na to gde se danas nalazi Demokratska stranka. Demokratski je neslagati se. Ali Zoran, a bio sam njegov ekonomski savjetnik i ministar u toj prvoj vladi, nije imao vremena, kao ni svi mi, da se osvrćemo unazad. Mi smo imali horizont ispred sebe, zadatke. Imali smo taj cilj da Srbija konačno i formalno, pravno postane deo Evrope. Nismo se bavili istragama prošlosti, svim onim što je i Srbija želela da zaboravi. Kad ste videli Srbiju u Evropskoj uniji? Koje godine? Realno je bilo 2010. do 2012. Zoran je optimistički... Sa Kosovom, bez Kosova. Dve su faze kada je Kosovo u pitanju u Zoranovom premijerskom mandatu. Prva u kojoj je pokušavao da objasni svojim partnerima iz Evrope i kancelaru Šrederu i Toniju Bleru i Berlusconiju i istoku i zapadu zašto je to što se desilo 90-ih, a završeno bombardovanjem i Kumanovskim sporazumom, nepravda i zašto Nova Srbija ne sme da okajava grehe Miloševićevog režima. Kada ta objašnjenja nisu dala dovoljno rezultata, bilo ih je, ali ne dovoljno, onda je on rekao, ako neko hoće mene da podrži, ako se izdaje za mog prijatelja, onda mora da uvaži da je meni pitanje Kosova, meni i mom narodu i moj zemlji, pitanje Kosova i tekako važno i ja nisam spreman da prihvatim jednostrana rešenja koja se nameću zbog nekih grešaka u prošlosti. Ok, to slušamo već 20 godina. Da, to slušamo 20 godina. I šta se onda kao rešenje pojavilo u njegovoj glavi? Jeste znali vi to kao njegovi najbliži saradnici? Naravno, mi smo o tome pričali, mi smo na sednicama vlade o tome debatovali. Znali smo da tadašnja vlada sa Zoranom Đinđićem na čelu nije bila spremna da prihvati ono što je pre svega Amerika i Zapad tražio, a to je da se Srbija odrekne Kosova. I da li bismo onda ušli 2010. 2012. Bez takve, ja sam optimista i po rođenju i po političkom delovanju i po svemu. Da, ja sam verovao da je to bilo moguće i siguran sam da je taj mandat nastavljen i da je još jedan mandat u tom tempu promjena modernizacije Srbije protekao između 2007. i 2012. Srbija bi postala deo Evropske unije, s tim što bi možda to rešenje bilo ne samo za Srbiju, nego i za čitav region, jer kada je Evropa apsorbovala 20 i kusur miliona Rumuna, 10 miliona Bugara, ovo što je ostalo van Evrope je, rekao bih, neki piece of cake za tadašnju Evropu. Tadašnju, ekonomski jaku, prosperitetnu, ne ovu Evropu, razjedinjenu sa Brexitom, sa COVID-om, sa nadirućom Kinom, sa mnogo
većim snagama koje utiču na svetsku politiku nego što je to snaga Evropske unije. A kada se priča uopšte o knjizi i šta spakovati i o čemu pisati, ja bih voljela, evo, samo da pokažem. Evo jedna knjiga za vas, izvolite. Hvala vam, Slobodane. Evo, ja ću to pokazati i našim gledalcima kako izgleda ova naslovna strana. Šta se to o Đinđiću ne zna, a želeli ste da ispričate onima koji će potencijalno kupiti ovu knjigu? Šta je to što bismo mogli da naučimo od njega, a nije nam pruženo kao informacija? Da li upravo ta priča o tome da je on nemački čovek, kako se i danas veruje u medijima, da li upravo je ta priča ono što je važno u smislu komunikacije jednog vrhunskog političara sa svetskim liderima, pa i sa Nemcima? Da li se igrao sa njima ili je sa njima bio prijatelj i partner? Kako je razmišljao? Definitivno prijatelj i partner. Zoran Đinđić je zadnji lider u nekom modernom vremenu Srbije koji je bio prihvaćen od te iste Evrope. Prihvaćen kao partner, prihvaćen kao lider jedne nove Srbije i prihvaćen kao neko koji je donosio mir i implementirao evropsko u ovom, rekao bih, uvek buretu baruta koji se zove Balkan i u kome je Srbija najveća i centralna zemlja. Kako je ubedio Nemce da ulažu u Srbiju? Vrlo jednostavno, ja sam u knjizi jedan događaj kome sam i prisustvovao prepričao i to je praktično uvodna priča od 10 priča o Zoranu i o Srbiji toga vremena. Mi smo trebali da se izborimo da Nemačko državno osiguranje Hermes, koje praktično osigurava nemačke investicije u Evropi i svetu, stavi Srbiju na listu zemalja u kojima će osiguravati investicije. Interesovanje investitora je postojalo, ali svaki investitor traži neku vrstu podrške svoje države i osiguravajućih i finansijskih institucija da bi krenuli u investicije. Zbog ekonomskih pokazatelja iz 90-ih mi nismo ispunjavali ni jedan kriterijum da bi bili na toj listi. I taj sastanak jako dobro pamtim, Zoran na čelu delegacije, pored Gorana Pitića, mene, tadašnjeg ambasadora u Nemačkoj, još nekih ljudi i jedan krem na drugoj strani stola nemačkog biznisa i svetskog biznisa, od predsednika ThyssenKrupa, Siemensa, Deutsche Banke, nemačkih železnica, koji su članovi borda Hermesa i koji vrlo onako striktno gledaju tabele, gledaju ekonomske pokazatelje, gledaju ispunjenost uslova da bi oni krenuli da osiguravaju investicije i, nažalost, ne nalaze nas nigde. I u tom trenutku posle... Ma niti žele da nas nađu, jel da? Niti žele da nas nađu, ali posle, recimo, jedno-dva sata sastanka u kome smo mi njih ubeđivali šta smo uradili za kratko vreme i šta ćemo uraditi, nažalost, brojke i slova su pokazivali da nema nas. Zoran je ustao sa stola, uzeo je svoj mobilni telefon, nismo znali sa kim priča, za prepašćenje druge strane stola je bilo kako se on drznuo da na sred sastanka sa nama ustane i telefonira. Zoran je tada okrenuo tadašnjeg nemačkog kancelara Gerharda Šredera, zamolio ga je za uslugu, dao je svoj telefon tadašnjem predsedniku Hermesa, borda Hermesa i predsedniku Siemensa, gospodinu von Piru. Posle nekoliko rečenica, on je rekao, imamo zahtev kancelara da nađemo način... Mogu ili zahtev? Aha, zahtev da se nađe način. Da se nađe zahtev, preporuku, možda reč nije baš najpreciznija, da se nađe način kako da pomognemo Srbiji i da interesovanje nemačkog biznisa da krene ka istoku, ka Srbiji, Hermes mora da isprati. Sastanak je nakon toga brzo bio završen i velika je žal što, evo, 20 godina Srbija nema čoveka koji bi mogao da zatraži i promptno dobije uslugu, na primer, kancelara Nemačke ili predsednika Francuske ili Sjedinjenih Država ili Rusije ili nekoga na jedan telefonski poziv. E, to je bila veličina Zorana tog trenutka, te Srbije na početku 21. veka i upravo o takvim stvarima ja sam neka svoja sećanja na to vreme opisao sa željom da i neka najšira čitalačka publika stekne uvid kako je to nekada bilo. A u stvari bih voljela da ispričate još jednu priču, a to je priča o tim čuvenim Berlusconijevim
kravatama, kako je tražio tada da članovi kabineta Đinđićevog nose njegove kravate. Što? Pa Berlusconi je jedan definitivno koloritan lik, jedan Italijan, mediteranac. Kako ste to pristojno rekli, koloritan. Da, da, upravo tako, upravo tako. Sve je show business, tako se zove ta priča. Naravno, taj sastanak je bio srdačan. Berlusconi je se ponašao kao da Zorana poznaje 100 godina, tada su se prvi put videli. I nakon jedne male pauze za vreme sastanka, Berlusconi je ispričao Zoranu i nama koji smo bili u delegaciji kako jedna čuvena italijanska modna konfekcija sa juga iz Napulja, Marinella, pravi najbolje kravate na svetu, kako on nosi te kravate i zamolio je svoj protokol da donesu po jednu kravatu koju su imale njegov potpis, znači dizajnerska kravata za Zorana i članove delegacije. Šef protokola Berlusconijevog je to doneo, lepo upakovano po jednu kravatu. Berlusconi je ljutito odmahnuo rukama i rekao, ma šta je ovo, kao šta je ovo, donesi čitavu korpu, neka Zoran i njegovi ministri izaberu kravate. To su sjajne kravate, to su zaista među najboljim kravatama na svetu, ali kod Berlusconi je sve grande. Ne može na komad, ne može na jedno. I odmah se preslači. On se preslači, nosi kravate i u suštini poruka njegova je bila, evo, kao nosite vi te kravate kada dođu italijanski investitori u Srbiju i na sastanke kod vas ministara i kada prepoznaju Marinella kravate sa mojim potpisom, oni već znaju da imaju moju podršku i oni će investirati u Srbiju. Tako da to je simpatično, drago, ali opet govori o jednoj prihvatljivosti Zorana i tadašnje Srbije gde god smo se pojavili. Recite mi, priča se da će i da se snimi film i serija prema ovoj knjizi. Sad, verovatno, to treba da se adaptira, da se napravi scenarija, da je tu uključen i Branislav Lečić, ali verujem da ćete doći ponovo kad dođe vreme i da ćemo pričati na još razne teme i da ćemo otvoriti politička pitanja u budućnosti. Ali me sad interesuje za kraj da mi kažete iskreno, najiskrenije, šta mislite da Zoran, gledajući vas, demokrate odozgore, šta mislite da misli? Siguran sam da je tužan zbog Srbije danas, da je nesrećan što misiju koja je započeta početkom ovog veka nismo ispunili. Zoran nije trpeo odlaganje, nije trpeo kašnjenje. Imao je male crne sveskice u koje je pisao i proveravao šta je ko uradio. On je bio ne nemački čovek, nego nemački đak, nemački disciplinovan, koji je mnogo radio, mnogo davao, ali traži i od saradnika, pa i od naroda da ga prati. On je menjao Srbiju. I te promene da su potrajale njegovim tempom, njegovom vizijom, njegovim liderstvom, siguran sam da bi već bili u Evropi, a on je, da može ovo da sve vidi i analizira, on bi rekao, ovo je nedopustivo kašnjenje. Kašnjenje? Da. Vama, demokratama ili Srbiji? I demokratama i Srbiji. Ovo razumem da je preupućeno državi. Da. Ali baš me interesuje zato što ima onih koji su tu, koji sa žalom gledaju na demokratsku stranku. Jeste vi tužni? Sedite tu? Apsolutno, da. Apsolutno sam tužan zbog razlika koje postoje u demokratskoj stranci, ali i zbog dileme koji je put demokratske stranke danas. U budućnosti, jel? I to je ono što mislim da mora da se razreši, ali sam i tu optimista i verujem da na prvim sledećim izborima će demokratska stranka ponovo biti demokratska i ponovo biti lider opozicione u tom trenutku scene Srbije sa pretenzijom da demokratski promeni Srbiju. Hvala vam mnogo na gostovanju. Drago mi je da smo se videli posle toliko godina. Zovite, doći ćemo. Da, hvala hoću, i vama. Da, hoću. Znate šta, mi smo često, kad sam je radila na jednoj drugoj televiziji, zvali predsednika vaše stranke, ali nekako mi se čini da se nismo uspeli da se dogovorimo. Pozovite aktuelnog predsednika, gospodina Lečića, sigurno će doći, kao i nas koji smo zajedno sa Zoranom radili ove velike poslove u Srbiji. Da, mislila sam na gospodina Lutovca, a gospodin Lečić je uvek odgovarao na poziv. A ko je uopšte predsednik demokratske stranke sad? Pa, demokratska stranka imala izbore pre
nekoliko meseci. Na tim izborima je gospodin Lečić izabran za predsednika. Nažalost, mi još uvek očekujemo da u resorno nadležnom ministarstvu u Vladi Republike Srbije, koja upisuje promene na čelu svih stranaka, se to desi i da gospodin Lečić, novo izabrani predsednik Demokratske stranke, preuzme liderstvo i da ekipa Zoranovih ministara nastavi ono što je Zoran, nažalost, nasilno prekinuo. Zoran, srećemo se u budućnosti. Knjiga Slobodana Milosavljevića, ministra u vladi Zorana Đinđića. Hvala vam.